sve na teb mi mnogo godi, pa si pogled samo todi. A linče ti kratko, tesno, ja na levo pa na desno, al na teb se oko vrne. Iako je mlad čovek, Slađan Ilić u slobodno vreme ne dan gubi, već piše poeziju. Koji ti dava, sećiracija, dunđer, ubavilo si beše, nese sebaj, samo su neki od naslova pesama napisanih na dijalektu takozvane južne pruge. Na ideju da počne da piše na dijalektu, jeziku svojih predaka, došao je, kaže, kako bi pokazao da je poeziju moguće stvarati i na taj način. A kada je video reakciju ljudi, to ga je dodatno ohrabrilo da nastavi. Ja sam u početku pisao ljubavne pesme na književnom jeziku kao svaki mlad čovek, kada mu dođe tako da piše. I onda sam jednom prilikom napisao jednu pesmu koja je na dijalektu, pa drugu, treću, i kad sam video reakciju ljudi, u stvari, kako reaguju na to, kako im je to smešno, onda me je to nešto privuklo da pišem još, a kasnije sam već i shvatio značaj koliko je u stvari važno da se neguje tradicija i da čuvamo taj naš stari govor, i sada se eto bavim time. Iz njegovog pera izašlo je 5 knjiga, po 2 na lokalnom, nasmejane pesme i šaljive torlačke pesme, i književnom jeziku Greška malog broda i U hodu. I jedna zbirka pesama za decu Odrastanje. Želja mu je da se posveti pisanju skečeva, kako bi ih sklopio u jednu celinu i režirao pozorišnu predstavu na ovdašnjem dijalektu. Knjaževac je još uvek grad gde čak i mladi ljudi govore tako, još uvek. Čak je, nekad kažu, bilo da imalo je pravila da se drugačije govori, recimo u Kalni, a drugačije u selima koje su bliže Knjaževcu, a sada se to nekako sve izmešalo imigracijom ljudi koje kada se doseljavaju iz sela, pa možete da sretnete nekog da ko je rođen u Knjaževcu, pa te danas pita gde si, kvo ti, a već sutra te pita kakvo ti. Slađan Ilić je član udruženja tekstopisaca Lira iz Beograda i debitovao je na festivalu 2015. godine. Do sada je na tekst njegovih pesama snimljeno 6 kompozicija, a neke od njih knjaževačka publika je slušala na manifestaciji Veče sa Slaćkom.